Bojana Stefanović je naša poznata glumica i blogerka. Završila je i specijalističke studije iz mjuzikla. Stalna je članica Narodnog pozorišta u Beogradu. Osnivač je i autor bloga o hrani Fat Mama. Najpoznatija uloga je Nađe u televizijskoj seriji Ono kao ljubav. Sada je gledamo u seriji Pogrešan čovek. Ekskluzivno za Zdravlje televiziju Bojana govori o tome kako se brine o svom zdravlju, na koji način se brani od stresa i šta je sve važno za zdrav život. Dosta se govori o tome koliko je naravno važan zdrav život, zdrava ishrana, sve ono što, na šta možemo da utičemo, nažalost ima puno stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Okruženi smo zagađenjem, raznim ovim nekim zračenjima iz telefona, rade, ne rade, ne znam šta. Ja imam lično iskustvo, moja mama je preminula od raka dojke 99. godine, ona je bila jedna od osoba koja je najviše vodila računa o zdravom životu iz mog okruženja tadašnjeg. Nije pušila, nije pila kafu, znači nonstop je jurila nas po kući, nemoj dva puta pržiš na istom ulju, to je kancerogeno. A onda bez druge strane sam imala i u okruženju članove porodice koji nisu baš toliko vodili računa o nekoj vrsti zdravog života, pa nisu imali nikakvih zdravstvenih problema do sada ili tokom dugog života. Moj baka i deka je bio dosta, baš dugovečan, 96, a baka, evo još uvijek živa, 93 godine. I ja sam nekako shvatila da je na prvom mestu važno psihološko stanje celokupne ličnosti. Mi ne možemo da izbegnemo stres, kada kažu doktori čuvajte se stresa. Mislim, to je nemoguće. Vi sednete u auto, ljudi voze nenormalno, svi trube, svi su nešto uzbuđeni, bez ikakvog razloga, ali možemo da utičemo na to kako ga mi doživljavamo. I od kad sam ostala bez mame, ja sam počela polako da se učim maloj vrsti sebičluka, da dajem sebi za pravo da ne reagujem emotivno na sve situacije ili na one za koje znam da će mi izuzetno emotivno uzbuditi kad god mogu, da ih nekako uobličim, prilagodim ili eskiviram kad mogu. Kad ne možete, ne možete, ali to mislim da je to za najbolji primer, za to je bio moj deka koji je stvarno živao 96 godina, prošao naravno drugi svetski rat, bio je visoki funkcioner u tadašnjoj Jugoslaviji, možete da pretpostavite koja je to vrsta nekog stresnog života i opterećenja, ali nekako on je sve to doživljavao nekako kao potpuno normalnu stvar. Dosta je vodio računa o sebi, izuzetno je vodio računa o sebi, med i limun za doručak, dremka posle podne, tačno se zna neka vrsta, da kažemo, onoga što je on smatrao da je za njega važno i zdravo, ali u glavi je bio neverovatno stabilan. I ja stremim toj vrsti prevencije da u stvari, nekako iskreno rečeno, ako mi se jedu neki slatkiši koji možda nisu zdravi, ja neki put mislim, ne treba preterivati, ali neki put mislim da je za moj psihofizičko stanje prijatnije da se poradujem nekoj malo nezdravoj hrani nego da patim, a da ne jedem nikada nešto što volim, ali na prvom mestu taj neki traženje lepote u malim stvarima, u porodici ili u stvarima koje vas raduju i jedan mali onako krug zatvoreni da vas mnogo ne zrače s ovim negativnim stvarima okolo. To treba možda tako i da se rodite, a možda nešto i da naučite vremenom. Koliko je tu neki trening potreban? Da. Ne, sve je trening, sve je trening. Vi se rađate s karakterom, mislim, i sa onim što ponesete iz porodice, sa svim porukama koje su učitane u vas tokom odrastanja, i sve to vrlo, vrlo jasno. Ali naravno, evo, mislim, bližim se uskoro 40. Ja sam se mnogim stvarima naučila. Ja sam strašno bila obsesivna vezano za čistoću, za kontrolu, da sve mora da bude pod mojom kontrolom, da ja u svakom trenutku moram da znam i da li dete ovde nije, da slučajno se, mislim, sa prvim detetom naravno, sa drugim sam digla ruke, to drugo dete, mislim, u nekim stvarima mnogo bezbrižnije i zdravije je čak, i imunitet mu je jači, mislim, joj je jači nego što je starijem sinu u tom malom uzrastu bio, zato što je on bukvalno bio posaklenim zvonom, a ona je potpuno normalno odrastala. Ja sam se naučila tome. Ja sam natrenirala da se ne vatam za vlažne maramice svaki put kad on pipne zemlju. Jer kao mi kad smo bili mali nije bilo vlažnih maramica, niko nije umro od zemlje. Tako da ako sam se ja natrenirala da ne jurim mrve po kući po ceo dan i da mi čak i ne smeta prašina i da usisavam jednom u nedelju dana, mislim, ako ćemo da izađemo napolje i da uživamo u porodici, ma ko šiša prašinu? Mislim, sve, to je sad kao neki mali primer, ali za neke veće stvari treba više borbe,
ali možemo da se borimo protiv sebe i svojih demona, opet za rad svoje dobrobiti. Da li idete na neke treninge fizičke, da li trenirate nešto, da li pevate? Kako se opuštate? Pa ja, mislim ovako, generalno ja se najviše opuštam u kuhinji. Ja strašno volim da kuvam i kada imam vremena, kada nemam dugotrajna snimanja, za mene je najveće uživanje da kuvam i spremam hranu, poslastice za porodicu ili prijatelje i tako. Volim prirodu, to mi je isto, znači samo da se mrdnem iz grada i da gledam u zeleno. A ranije sam dosta, da kažem, trenirala nikad ništa, nešto od ovih teretana i tih, te vrste sporta. Uvek sam vezano zbog profesije i mjuzikla trenirala ples, sad sam se vratila tome. Kad god imam vremena, evo baš upravo ovo, posle ovog događaja, ja brišem na ovaj moj čas sa mojim trenerom i drugom Mirkom i onda tako, mislim, plešemo šta je tog dana na repertoaru, a ugledam se na supruga koji je strastveni biciklista, inače sportski tip, ali jako voli da vozi bicikl i polako, nažalost, u Beogradu je nezgodno voziti bicikl, ali polako se prebacujem s 4.2 i vrlo mi prija. Mislim, polako, ali sigurno. Malo i kondicija, ali malo i neko pražnjenje. Jeste, to je naravno. Mislim, morate da imate kondiciju. Ja se za sad još uvijek držim ovih delova po gradu gde je ravno. On, na primjer, ja to ranije nisam razumela, moram da priznam, i bilo mi je čudno. Onda bi se opustio, kad je pod stresom, on ode od veze do Vrhavale i vrati se nazad. Ja kad bi otišao, umrla bi, ne bi došla ni do pola. Ali, mislim, on čovjek ozbiljno trenira ceo svoj život. A ja sad polako ulazim u kondiciju. Za mene je super da dođem s Vračara do mog narodnog pozorišta. To mi je uspeh, ali stvarno se opustim. Divan je osjećaj kad siđete s bicikla, stvarno. Da li pevate u neko slobodno vreme? Ja non stop pevam, mislim. Pevam, sad imam i ovo. Kuvate? Da, ne baš da kuvam, više imam sad ovaj, sad je već višnja porasla, ćerka, ona ima sad 5 godina i jako je zainteresovana da sluša muziku, da džuska, da peva, da pravi zabavu. Hajde da pravimo zabavu i onda mi ili ja pustim karaoke pa ja pevam one Disneyve što ona voli, ili pustimo čak neke one od brata povatala, ove neke sad moderne i to, i onda slušamo tako nešto, pevamo. Mislim, samo da, ono, da se družimo i da kad god imamo prilike se okrenemo nekim lepim stvarima.